Gospodine Žikiću, dobar dan. Dobar dan. Znate, kad razgovaram sa vama, osjećam veliko poštovanje s obzirom na to da ste vi pre svega otac jednog deteta koje boluje od Dišanove bolesti, ali ste i čovjek koji se bori već dugo vremena za decu koja boluju od ove bolesti. Nažalost, vi i ja razgovaramo o ovakvim temama, jer u Pirotu imamo jedno dete, vi znate, Mihajlo Stamenkov, koji već godinama boluje od ove bolesti. Ja sećam kad smo počeli da razgovaramo, Mihajlo imao tu negde 4 godine i još uvijek je bilo nade. To je bila ona priča Mađarska 400.000 evra za godinu dana i tako dalje. Ja ću vas pitati direktno, da li se nešto promenilo od tada do danas? Pa evo, konkretno što se toga tiče, krajem prošle godine od strane Komisije za retke bolesti Republičkog fonda za zdravstveno i invalidsko osiguranje odobrena je terapija lekom Ataluren za dečaka sa Dišenovom mišićnom distrofijom koji još uvek hoda. Tako da s te strane napravljen je veliki pomak i to je prva terapija koja je odobrena u Srbiji za lečenje obolelog od Dišenove mišićne distrofije. Nažalost, taj lek je registrovan kao terapija samo za dečake koji još uvek hodaju, tako da oni dečaci koji su ranije ispunjavali uslove, a umeđu vremenu su prestali da hodaju, oni više nisu podobni za ovu terapiju. Tako da, da kažem, eto, to su, da kažem, značajne promene koje su se umeđu vremenu desile. Ja ne mogu da sad baratam godinama, vi to bolje znate, kada ste počeli da se borite za sina, pa smo se onda i mi javili kada je Mihajlo u pitanju i tada je bilo važno što pre obezbediti uslove taj Ataluren da bi i vaš sin i naš Mihajlo dok su još hodali mogli da prime taj lek i da bude efikasan. Koliko godina se vi borite? Pa pazite, mi kao udruženje smo osnovani 2017. godine, ali što se tiče konkretno ovog leka od strane klinike za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu u novembru 2018. godine podnijet je zahtev za odobrenje terapije za 4 dečaka i nažalost dugo se čekalo na odobrenje, praktično je prošlo više od 4 godine, dok nije dobijena konačno odluka da se ova terapija odobri, s tim što u tom trenutku kada je ona odobrena, samo jedan dečak od ukupno 4 ispunjava uslove da primi terapiju. Izvinite, samo da vas prekinem. Ta deca su vaš sin, Mihajlo, onda ste mi rekli valjda jedno dete iz Obrenovca, Smederevo, dakle... Jeste Nikola Ćimović i 4. dečak je dečak koji je, da kažem, sada i dobio terapiju. Mihajlo, vaš sin i ovaj dečko čekaju, fino, dobro ste rekli, od 2018. godine. Tako je. Tada je bilo moguće da se nešto uradi, da se toj deci pomogne. Pa mi smo se nadali da će ta odluka biti doneta s obzirom da je još 2015. godine odobren ovaj lek odobren od strane Evropske agencije za lekove, tako da smo očekivali da će, da kažem, s obzirom da je već bio pune 3 godine ta terapija bila odobrena u Evropi, da ćemo onda zaista ta terapija brzo doći odobrenje u Republici Srbiji.